Danas je vrijeme da se Impe i ja takmičimo u crtanju. Impe, da li si spreman, šupak jedan? Da li si spreman? Joj, rođen, spreman, buraz moj, ma ima da te udarim. Znaš koga? Kako, ma ovo, koga, ovo je bura, vidjet ćeš ti, vidjet ćeš. Gdje ćeš ti na mene, budaletno jedna? Gdje ti ljudima reći šta moraju da uradim, brat moj? Znači, nemoj me zajebavati, znači sad ste pobijeti. Da te ne čujem. Ljudi moji, za 3 sekunde, znači 3 sekunde imate da odradite jedan challenge u kojem morate da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na kanal i da pritisnete to zvonce ako uspijete. Dole u komentar napišite hashtag jesam i možda dobijete srce. Pa bravo, pa bravo majmune, kako ti to sve znaš? Mislim, ti pa naučio ovako... tebe kad svaki klip pa, govoriš na pa smradu ja, pa jedan. Pa to marš govno jedno, hashtag Impe pičak dole u komentarima. Runda broj 1 može da počne, Impe. Jao, ljudi moji, pogledajte, šta je? Pogledajte. Ja to biraš riječ. Joj, majmune, jedan gotov si, gdje ćeš na mene šupak? Ja? Znači, sad da vidiš, jesu spreman. Jesu spreman, znači, ja braćo moja, vi vidite, znači, vi vidite, ali Impe šupak ne vidi, znači, on mora pogoditi. Halo, halo, on mora da pogodi. Šta je to govno neko što se slilo, jel? Nije, nisto ti, ja, znači, halo, ja, slušaj, ja da crtam govno, ja bi samo tebe na... Pa nemoj si ti uvrijed buraz moj, ali tako je, kako je, razumiješ mi s tim, ono, eto ja sam već nacrto ono, ako ti je, i ovo Impe, ovo je greška, ovo je gore greška. Kakva znači, greška? Ne, šta si to počeo gore sunca zelenom bojom? Nije sunce, ovo je nešto treće. Nebo, nebo, ja. Nije, šta je, ček. Ma slušaj, nemoj ti gledat ovo ovde. A, hajde, na kraju A, oblak. Pa ču na kraju A, ja govorim oblak, koji sam ja, koji? Pa slušaj, pa nemoj vrijeđat konje majmune jedan, nego se urazumi. Znači, Impe, znaš ti šta tražiš? Šta? Pa ne znam, šta da vidim? Zato što si mi nacrto oblak. A, tako reci, konje, evo, znaš, majmune zeleno, jedan. Zeleno, trava! Trava. Ma, joj, ma bravo Kolumbo, pa ti si otkrio Ameriku, pa ja njemu pomažem, braćo moja. Pa ima li to igdje, pa nema. Lajkujte video, lupte subscribe i naravno zapratite me na Instagramu. Pa je li tako Impe, pa tako je burazmo. E sad, da vidimo šta je Impe. Alu, alu Impe. Sad ću ja isto govno tako jedno da nacrtam. Kako govno? Kako govno majmune jedan? Sad ću ti da vidiš. Što ćeš? Ja sam dobro nacrtao. Znači, ocijenite ja dole u komentar vam. Znaš kako si dobro nacrtao. Evo, gledaj, ovako si nacrtao. Znači, uzmeš ovo, do, i onda o, gore samo uzmeš palu ponavlja, boj, nije. Eto ga. I to je to. Ja, baš se ponavlja. Joj, al me izigra, al me izigra. Hajde, bolam, pa šta je? Evo, gledaj sad. Eto ga. Nacrtao sam šone. Šta si bolam nacrtao? To je to. Šta je to bol? Ovo sti. To ja, jel? Ja. Ja mislim da znam šta je. Ma je lagano, pa gdje neš kuću pogod, nema šta lakše. Halo, majmune, čovječe. Majmune, jedan, nije to zato što si ti nacrtao, balem, nego sam ja talena, jao Impe, joj sljedeći stvar, jesi li spreman? Ljudi moji, ljudi, jesam. Pišite nam obavezno dole u komentarima da li želite da nastavimo sa ovakvim, razumiješ, tipom videa. Ja mislim da je ovo prezanimljivo, znači uživamo u ovakvim videima Impe i ja kad snimamo. E sad, buraz moj, ja sam dobio nešto da nacrtam, ali nije teško. Ma evo, bit će plavo, evo plavo će da bude. Znači, očigledno da se ne traži ovo vam, ne gledaj sad ovo. Gledaj sad ovo, burazmo. Opala. Joj, šut, loše sam ja ovo odigru, ali ne, vezi. Bunar. Šta je? Bunar. Joj, šta nacita? Cijev. Šut, kakav cijev? Šta je to, čovječ? Kaka cijev, burazeru? Znači, ovdje uglavnom, evo, rećemo da je ovdje rakija. Razumiješ? Alkohol. Rakija. Ma kakav alkohol, budaletno, jedna... Joj, čovjek je lud, bol. Pet slova ima, on viče alkohol. Tekućina. Flaša, joj, vidi. Pa tako je, bol, ko pobjeđuje, ko pobjeđuje, lajkujte video. Koji sam ja konj? Pa druže, ti si, nisi konj, ti si konjuždara, ti si konjuždara, e da vidim, Impe. Pojdeš mi govno, sad ćeš ti da vidiš šta ću ja danas, gledaj sad. Govno. Nije govno, nije govno, ba mislio sam da je govno, rekao smeđe i ti vičeš, pojedeš mi govno, pa rekao govno, mislim ne pojedim, razumiješ tu, ajde da vidimo, šta je to brat? Stan, pogriješio sam, treba malo svjetli da ti to vidiš, pošto si ti slijep kod oči u svojih. Ko je slijep? Alo, ba nemoj me vrijeđat sad, ljudi, ma jel ovo u redu, jel u redu? Ajde, ćeš pogod šta crtam. Šta je to, ba, kako ćeš pogod? Šta je to? Pa šta je to lopta? Krug, a gledaj riječišta, aha, druga riječ, ovo. Neće ti nikad pogoditi. Bukvalno nikad život neće pogoditi. Šta je, dem neki hint, burazmo, nemoj biti šupak, ja sam te pomagu. Hint, evo bolca hint, eto.
Bolnica hint. Ma meni ništa bola ne pada na pamet. Ništa kako mi čovječe ne pada. Kako ne pada? Aktuelno je sad i to baš aktuelno virus. Šta ja? Ono, virus? Ja. Tu, pogodio, pogodio druž. Au, au, burazmu, dobro, nisam očekivao, znači ovo je bilo zadlaku, zadlaku, e sad, jao, jao impe, jao impe, impe, brate moj. Šta je bilo, šta znači, zdobio, ha? Koju hoćeš sad boju pozadnji, evo ovu nemoj mi više ti drečavi neki boja kupi redandirani. Nije, ništa se ba, ništa daj mi nacrta, taj fino. Ba evo, fino ja nacrta, znači burazmu, fino ću ja nacrta, hoš međutim. Počet? Evo, hoću, hoću, da bu, da ti sad crku, ovaj prnu hoću reći, jo, impe, jel to ti pr, vidi, vidi šupka, brde on, braćo moje. Nisam, ti si, oj, tek sam jok, počeo, nis. Da ta prošlo 20 sekundi. Šuti, pa moram iskori isprijeliku, jo, impe, ovo ni našta ne liči, burazno. Šta je to? Ma šuti, ovo trebalo, a dobro flaša. Je, dobro će ispati. Kaka bodalo flaša, jes normala. A, kaška. Kaka kaška, majmune. Viljuška. Joj, našta ovo liči, braćo moje, nemojte mi zamjer. No šta je to, Šon? Slušaj, impe, o, za, gledaj ovo sad, vaku, sjedilo. Vaku, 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 a et skontu sad. Eto tkin, muzika ovo, sviraš nešto, bolan, svi... Joj, a ljudi moji... A šta je sad, jel pogađam to lijevo ili to desno? Nota. Lijevo, budalo, lijevo, evo lijevo. Ovo ovdje, ovo ovdje pogađaš. A da nije možda saksofon, a nije gitara, gitara je. Vidi, vidi, ti to mene praviš budalom, jel? Pa jel šupak? Šta crtaš, čim si tu notu nad to konju, jel? Pa ja tebi da nisam rekao da to sviraš, razumiju, ti nem nikad pogod, impe, šta misliš? Je tempo moz, šta je budalom? Ha, da šta pognem, je? Evo, jel? Sad ćeš vidjeti, znači, hajde, ovako hajde, ćemo o, to ljudi danas. Ljudi moji, ko će pobijeti? Ima ko da odba pogodiš, veruj mi, znači, ovako, i unutra ćemo staviti ovu boju, šone i to i to, stan, op, eto ga. Voda. Kakva voda, budalo je moj armanski. Šta je budalo? Vidi, evo ovdje skakaonicu imaš. Kontaž. Oj, kak se zove? Ako šta, kak se zove, čuj kak se zove? Jel ti mene zezaš? Pa nije skakaonica, nemoguće to. Šta je, jel... Halo baš, one, ne prav se budala, jel moguće da ovo ne znaš? Skočiš ovdje, upadneš dole, hop, i po voda, jel to voda tu treba bit? Jes, to je dole voda. Al pogađaš ovo, halo, evo, ovo pogađaš cijelo, kontaš, hop. Aaaa, bazin. Pa, tačno ste kad glup, Šone, tačno ste kad majmun. Slušaj, ja sam nekada, ti si uvijek, aha, šta ćeš sad, pa sam te izigrao, majmune, jedan, jo, impe, slušaj me ovako. Sad ću ti nacitat Nokiju 3310. Nokiju 3310? Ja, šuti, ja sam sad talena, joj, na šta ulici. Nokija. Oj, našta liči, ovo je sve sam nije Nokia. Nokia 3310. Ma nije, što ovaj lažiš? Pa jesi ti glup, šta je s tobom budalo? Mobitel. Nije, pa šta može biti? Blizu. A šta sam blizu, konju? Blizu života mi, uglavnom, znači ovo je... Ovo ti je telefon, razumiješ? Kontaž. E sad. Ekran. Tipke. Et. Ma nemam ja pojma, tekst. Ne, nemaš pojma ja. Antena, kako ću znaš čovječ? Kaka budala antena, vidi šta je ovo, alu. Halo, jel ti mene sprdaš? Mobitel. Ljudi moji, da li je ovo moguće? Lajkujte video ukoliko mislite da je moguće, da nije moguće. Mislim, ja stvarno ne vjerujem. Impe, stvarno ti mene nekad iznenađuješ sa svojim komentarima i s tim zajebancijama. Znači, blizu, mobitel, ali. Šta je jo? Vidio je li moguće, i znači treća riječ i pretposljednja o. Ka, gdje ti vidiš i budalo jedna, ovo, halo, nije ovo i budalo. Ma, Šone, govori šta je, telefon, rekao sam ti da. Ma, ovo telefon, jel ti mene zezaš? Halo, jesam ti rekao, im te crta telefon. Pa, kakav telefon, znaš ti šta je telefon, telefon je ono, onaj kućni telefon. Ma, bolan, telefon, ovako, onako, bolan, nemoj me sprda, bolan, nemoj da te sad nogom u glavu udari. Joj, budali, čovjek. Još govori čovjek. Et. Pa što me zbunjuješ, nemaš to. Što sam te zbunjuješ, ba, budali, joj, ne vjerujem, ja ne vjerujem, braćo moje. Evo tebi impe dislike jedan. Znači, eto ti dislike. Nemoj mi dislike-at ništa. Ne, dobro, ajde, morao sam ovo, šta je tu impe? Šta je? Šta to crtaš? Planina. Kak je to planine crtao? Čuj, planina je još u zelenoj boji. Šta je, bol, nemoj, ljudi, ovo nije fair. Impe. Jest fair. Impe, hoćeš tako igrati, sisa, jel? Šta je to? Šta je bilo, pa, ekstra sam. Šta smiju ekstra, nacrta? Pa šta je to, hajde.
ekstra. Ljudi moji, molim vas. Znači, ukoliko vi znate šta je ovo dole u komentarima, eto, pišite, ali nemojte čitati. Eto, pišite u komentarima da pogode ljudi. Pa vidi, jednostavno šta. Impe, znaš na šta meni to liči? Znaš buraz, ono, kad slikari demonstriraju na svojim slikama, ono, razumiješ? O, isto planina neka, znači planina sam fali oblak pa zad. Oj, stani. Briš sve, sve briš. Vidi ovako, evo šta moglo biti. Znači, ajde. Ovdje je gore nebo, kontaš. Dobro, nebo, ja nebo. Kontam. Ama hajde se filuj. A dole vidiš, dole je, šta? Šta je dole? Ama šta je dole? Pa zemlja buda... Ma kakva zemlja, Zelena, kakva zemlja, sad ja tebe nabiju, sad ja tebe... Jo, ljudi moji, pa ja... Pa kaka, a te mi reci kakva ti ono trava malo prije bila, kakva je ono trava? Trava izrasla, trava treba je pokositi. Izrasla, jel? Ako te udari, slušaj, ako te udari bokserom, izrašćeš ti, izraš... Nova riječ je izabrana, ali ti nećeš pogod, znači ti eto nećeš dislike. Pogod... Eto dislike, molim, meni dislike. Meni ja. Dislike. Pa da je kome drugu nego meni, jel te nije sramota, impe, brate mu. Slušaj me ovako, ovo je veoma jednostavno da se pogodi, burazeru. Znači, ovo ako ne pogodiš, nećeš ništa pogoditi, razumiješ? Kontaš, jel TV. Kontaš ti išta u toj slu... Televizor. Kakav televizor, vidi ga kakav je pljosnat televizor. Šta je to, nešto se puši, ali se kontra puši. E, mal ti ne reče, mal ti ne reče šta Frižider. Se puši. A, slušaj, dimnjak... Ma ne gledaš, ovo gledaš, impe, brate moj, znači ovo cjelokupno, znači gledaš, šta je ovo, šta je ovo? Znači, evo, evo, pomoći ti sad, pomoći ti sad, impe. Hajde. Znači, evo, ovako, i ovo, ja sam, loš sam ovo uradio, evo, ma, ponovo. Ma štaš mi pomoći, šta je tu? Ma onu, pa znaš šta je, impe. Ma etko, o, a ti mene sam zbunjuješ. Slušaj, impe, ne zbunjujem, kad ti je hladno, šta uradiš? Ugrijem se, naloženi vatru, vatra. A, nije vatra, s čim, re... Aj, klima, aj, klima! Ništa, ništa, ne mogu ja s tobom se raspravljati, idemo dalje. Ljudi moji, ljudi moji, ovo je ludost. Najjednostavnija stvar, šta gledaj. Evo, ovako, hop, hop, eto. Šta je to budalo? Nacrtuo sam. Šta si mi bila, avion, šta je? Kakav avion? Pa šta ja znam, vidi ovo, vidi ovo, šta je, našta ovo liče? Šta je ovo? Jel ti mene zezašao? Ne, ne, izvini, oblak, oblak, pa kakav ti je to oblak, ma, pa vidi oblaka, isto ću unot komarca, pa ti mene sprdaš. Ko je pobjedio? Aj, ti pobjedio, kak si ti pobjedio? Pa druže, mozak, IQ, često, uglavnom, braćo moja. Pa logično kad ne znaš da crtaš. Molim, kome ti? Ja, pa ja sve dobro nacrtao, ti sve pogodio. Alo, nemoj biti šupak, znači što ne zna. Braćo moja, vi ukoliko ste uživali ovom videu, ostavite taj like, ostavite taj subscribe, posjetite brate Impeta, imate njegov kanal dole u deskripciji, to je to. Veliki, veliki pozdrav Šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Poj!